nekakav seminar pravi američka ambasada. Seminar o ljudskim pravima, o funkcionisanju sudova. Ja vidim jednog čovjeka koji je onako, onako u nekoj trenerci, dosta učkilju mene. Ne mogu ga prepoznam, čelova glava, propuglam ja malo Majić. Skrozirao sam ga tamo tri dana, doručak, ručak, večera, oko skroziram ga, znaš, ma ne smeri. I sve vreme kad idem ono po hranu tamo švedski stoje, ovako njega gledam. Znaš, ali je pravio se da me ne poznaje.